Evo sad ću da vam dam informaciju za tri firme. Ajde. Evo, ajde prvo, 1. maj. 1. maj trenutno ima na računu 81 milion. Na računu? Na računu 81 milion. A koji je to 1. maj? A, 1. maj AD. AD, gde je Veronika Barać. Ko je potpisnik? Veronika Barać je stečajni upravnik. Ko? Veronika Barać. Veronika Barać? Stečajni upravnik. Pa ja ću dobijem Pulitzerovu nagradu ako bi obezbedio intervju sa Veronikom Barać. Evo ovako, potraživanje su 2 milijarde 627 miliona. Bravo. A imamo 61 milion. Radi se trenutno nacrt za glavnu deobu. Prošle godine, znate, skoro pre godine dana, prodat je hotel stadion. A pare su naplatili razlučni poverioci, odnosno oni koji su stavili hipoteku. Dobro, ima tu onaj red. Ima u četvrti. Naplatni red. Treći isplatni red. E sad, slušajte sad šta se događa s time. Oni koji nisu uspeli da naplate, a nema ni od čega, prebačeni su zajedno sa radnicima u treći isplatni red i znači tu treba se podeliti 2 milijarde i 600 miliona, ima 81 miliona. A prvi i drugi isplatni red su državne banke. Drugi isplatni red je naplatio, drugi isplatni red je naplatio sve, tu su poreska uprava. Poreska uprava, oni su sve naplatili, prvi, država je uzela i oni su se namirili. U prvom i u drugom. Država je uzela svoje, a ovi naši jadni šnajderi i šnajderke... Nažalost. Nažalost, tako je, znači, eto, toliko ima da se podeli. Ja mislim da će ta glavna deova da bude ubrzo, kad kažem ubrzo, možda za godinu dana.